priča da prestane, molim, ko čita takođe, to možete i kasnije, hvala što ste došli. Hajmo sad drugarima i drugaricama koji su danas prvi put ovde, da prvo poželimo dobrodošlicu. Dobrodošli. I da im kažemo kako se ovaj naš letnji program zove, šta mi radimo ovog leta u biblioteci? Letujemo u biblioteci. Današnja radionica se zove Učeni fes. Moramo prvo da vidimo šta to znači. Šta znači učeni? Ko će da mi kaže? Znam. Kaže Nedja. Učeni znači da je obrazovano, ono da se neko obrazuje, da uči. Da, i da zna puno. Da. E, tako ćemo i mi danas da utvrdimo da vi u stvari znate puno, a i još nešto ćete naučiti. A šta je fes? Nećemo ponovo Nedja. Zna još neko? Šta je fes? Evo ja ću da vam ga pokažem. Evo ga ovde. Jel ga vidite? Da, da. Šta je to, Irina? Pravi nešto tvoja mama slično. Šta je to? Šešir. Kao neki šešir. Šta je to? Znam ja to što nosi Vuk Karadžić. Što je nosio Vuk Karadžić? Na svakoj onoj slici što imate u školi Vuka Karadžića, jel tako, na zidu, on ima ovakvu kapu. Kako se ona zove? Šešir. A kako nam se zove radionica? Učeni? Učeni fes. Fes, znači to je fes. E. Valjda. Mi u stvari pričamo sad o nekoj pametnoj kapi. A u stvari to je, ima preneseno značenje. Zato što kapa šta čuva? Šta čuva kapa? Glavu. Kaži mi. Glavu. Mi sada u stvari govorimo o vašim lepim i dobrim, pametnim, dečim glavicama. Kakvi su vam izrazi lica kad ste iznenađeni? Uradite to! Kako biste bili glumci? Uradite, ajde! Srećni, zbunjeni malo... Ali pokažite mi! Kako, kako? Ajde svi, ajde! I Sanja vas slika, kako ste iznenađeni? Ja sve pakete radim, ne znam još ko već radim. Ajde. A gde mi je ovaj moj asistent na radionici? Jesi tu? Ajde, iznenadi se da te vidim. Eto, dobro. A druga reč je treća, odnosno sretenje. Ka? Šta je sretenje? Ili sretenje? Šta? Kada? Kaži, Hana. Kad nekoga vidimo. Pazite, jeste, kad nekoga sretnemo. Ali ovoga puta se radi o jednom danu u godini. Koji se tako zove? Sretenje. Kaži mi, Hanja. To je praznik. Dobro. Crkveni praznik. I jeste, crkveni praznik. I još po nečemu je značajan, sad ćemo da vidimo po čemu. Da li neko zna kog datuma je sretenje? Pa ovog sad. Vi inače tada ne idete u školu. Možda je nekada zimski raspust, ali je uglavnom državni praznik, zato što je to i dan državnosti. Zato što je na taj dan podignut prvi, Mihajlo, prvi srpski... Ustanak! Dobro, zna neko gde je podignut prvi srpski ustanak? Kaži. Pa možda, pa nisam sigurna da li je u Sremu, Beogradu ili nisam baš najsigurna. Podignut je u selu koje se zove Oraš. Orašac se nalazi pored Aranđelovca, a mesto gde je podignuto zove se Marićevića Jarko. I radnja ove knjige, koju je napisala neko Danijela Vuličić, nemam pojma ko je ona, se polovinom dešava tamo. Ali ajde mi sad da vidimo zašto se sretenje zove sreće. Šta se tu još sreće? 15. februar, koje je to godišnje doba? Irina, možeš ti da mi kažeš koja godišnja doba postoje? Sad ću. Proleće? Leto, jesen i zima. Znači, evo Irina nam je rekla da postoje proleće, leto, jesen i zima. Kaži mi, Karlo. Sretenje je kada vajem duri, kada ako izađe metka iz, kako se zove? Pećine? Jazbine? Ako izađe, onda će bude proleće, ako ne, onda će dalje bude zima. A u stvari, tog dana se sreću, koja je dva godišnja doba? Proleće i zima. Proleće i zima. Ko će bude proleće? Ja. Dođi. Mogu ja zimu, meni hvala. Dođi, sad će da bude suh veselo. Dođi, zato što ste jake bojice. Dođi, Dimitrija. I... Pa
Andrej, nisam tebe zvala. Evo ovako. Proleće i zima, rotirajte se. Ovo je zima, a ovo je proleće. I oni se sreću. I uopšte se ne pozdravljaju kao prijatelji. Pozdravite se. Pozdravite se. Pa rukujte se. Oni se uopšte tako ne pozdravljaju. Zato, dobro, zato što zima neće da ode. Razumete? Što bi zima volila? Ko želi uopšte da ide tamo gde mu je lepo? Jel' tako? Zima se razbrškarila, kako? Šta radila? Padao je? Sneg. I bilo je? Zima. Hladno i nije htjela da ode, ali je zato došlo proleće i šta je htjela da radi? Da ugraje. Da nas ugreje. I još? I da cveta ceće. I još? Da. I da bude sunčano, da ne bude nakon burno. I da krene plod, onako i onda oni uhvate taj dan kad su se sreli i viču moje i otimaju se oko njega. Pa, vodite računa da ne padne se. Ove godine neće se, bit će izgleda godišnje doba koje se zove zima prole. O, proleće je pobedilo, bravo, bravo. Zimo, idi kući. Idi kući. Evo zima plače. Plače zima. Bravo, jedan aplauz za to. Ajde, idi proleći na mesto. Ajde. Posljednja tri dana na teritoriji Šumadije 245 osoba su bile pozitivne na COVID-19. U pitanju su 199 osoba iz Kragujevca, 20 iz Aranđelovca, 9 iz Topole, 2 iz Rače, 6 iz Knića, 5 iz Batočine i 4 osobe iz Lapova. Navodi su izveštaj Instituta za javno zdravlje u Kragujevcu. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave Petrovdan. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1972. godine rođen je Nenad Jezdić, poznati glumac. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 2000. godine umro je princ Tomislav Karađorđević, sin kralja Aleksandra I. i brat Petra II. Karađorđevića. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa ministrom spoljnih poslova Republike Poljske i predsedavajućim OEBS-om Zbignjevom Raum, sa kojim je razgovarao o bilateralnim odnosima, situaciji u regionu i evropskim integracijama Srbije. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić upisao se danas u knjigu žalosti koja je otvorena u ambasadi Japana u Beogradu, povodom ubistva bivšeg premijera Japana Shinzo Abea. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je od Društva lekara Vojvodine Hipokratovu medalju za zasluge u unapređenju zdravstva kao i za poseban lični angažman na poboljšanju uslova rada u zdravstvenim ustanovama širom zemlje. Vremenska prognoza. Sutra u Lapovu uglavnom sunčano vreme. Temperatura od 14 do 29 stepeni.